Što se tiče opšte bolnice u Požarevcu, situacija i nije tako drastična kakva je mogla da bude tokom ovih letnjih meseci. Nešto više o tome rekla nam je doktorka Vera Marković sa odeljenja transfuzije. Ljudi ili nisu prisutni ili ne dolaze i zbog godišnjih odmora i zbog visokih temperatura da daju krv, što ne znači da naš program ovde u bolnici se prekida, znači nama i dalje je potrebna krv, tako da ih molimo da dođu. Sutra ćemo imati jednu veliku akciju, tako da ćemo popuniti naše rezerve, imat ćemo akciju u Primu, u Kostolcu, i to se tradicionalno održavaju te akcije, mi tamo odlazimo, uvek bude dobar odaziv davaoca, tako da se nadam da ćemo od sutra malo bolje stajati sa krvlju. Odziv građana u akcijama davanja krvi je smanjen zbog tropskih vrućina, a kako je sezona godišnjih odmora u punom jeku i broj organizovanih akcija u firmama je sveden na minimum. Upitano o zalihama krvi u našoj bolnici, Marković je rekla. Za sada je dovoljno. Nismo ugroženi, ništa se nije odložilo, jer mislim da je i malo taj program smanjen, da je primeren ovom letnjim mesecima, kada su godišnji odmori, kada smo i mi, znači, na godišnjim odmorima radnici bolnice, a i naši davaoci. Građani koji žele mogu da daju krv svakog dana od 8 do 13 časova, gde će moći da iskoriste priliku da ujedno i prekontrolišu svoje zdravlje.